Naši stari su govorili da i zidovi imaju uši, ali kad na taj zid se zakači jedan ovakav uređaj, onda više nema tajni. Upoznala sam Časlava Maksića, vrhunskog stručnjaka za sve ono o čemu mi nemamo velika saznanja. Rekao je da ne postoji ništa što je izgovoreno, napisano, a da nema digitalni zapis. I kaže da jedino ono što ništa nikome nikada niste rekli, da je to još jedino tajna. Časlava Maksića upoznala sam sasvim slučajno u jednom društvu. Kada se govorilo o tome šta ko radi, on je meni rekao da je digitalni forenzičar. Drugim rečima, bavi se zapisom svih onih podataka koji se nalaze u elektronskom obliku. Naravno da me to interesovalo i zato sam došla ovde u jednu prostoriju koju on sam izabrao i rekao da to nije njegovo radno mesto, da na svoje radno mesto ne može da me odvede iz bezbedonosnih razloga i pokušavam za vas da saznam sve ono što je vas sigurno interesuje kao i mene. Šta je ono što ste tom prilikom kada smo se sreli izgovorili? Setite se te rečenice. Šta ste mi rekli? Svako počinjeno delo povlači sa sobom neku komunikaciju, a ta komunikacija je negde zapisana, a neko poseduje te komunikacije. Gospodine Maksiću, to ne mora da bude prekršaj, znači može da bude najobičnija komunikacija. Najobičnija. Da li to znači da vi i ja sada u jednoj kancelariji u kojoj vi zapravo i ne radite, da sve ovo što mi razgovaramo, bez obzira na moje kolege, snimatelje, da to još neko ima u svojoj evidenciji. Svakako. To je potpuno već... To je već... Postoje uređaji koji se legalno prodaju i sadrže u sebi prislušne uređaje. Po defaultu. Znači, recimo ova kamera već može da emituje negde na neku baznu ćeliju za mobilnu telefoniju ovo što mi pričamo. Bez obzira i da to snimatelj koji sada to radi i ne zna. I ne zna. To je potpuno legitimno. Drugim rečima, da li to znači da i kamera koja ne radi i ne snima isto tako beleži? Moguće. U mom poslu informacijne bezbednosti potreban je jedan poseban profil čoveka koji mora biti prilično paranoičan. Kako sam se ja angažovao za digitalnu forenziku? Radio sam kao inženjer u laboratoriji za prijem i obradu zemaljskih i satelitskih digitalnih signala, znači satelitska televizija. I pravili smo kablovsku televiziju pre SBB-a i ovih Alzoveđa i tako dalje. Znači, 95. godine. Tada sam video da je moguće da se izbegne plaćanje te isti kanala i programa koji se emituju. Znači, postojali su još tada ljudi koji su čak možda i bez kompjutera mogli da naprave bypass, da vidiš sve, a da ništa ne platiš. Jer se plaćala pretplata. I tad sam se zainteresovao zbog čega je to tako, kao elektroničar. I onda, od tada do danas, sve može da se zaobiđe. Sve. Svaka zaštita. Da se simulira. Da se počini bilo kakav zločin putem nekog mobilnog uređaja ili tako dalje. Kako to mislite? Da ne nabrajam. Ja vas pozivam sa kloniranog telefona vaše najmilije osobe i sa kloniranog broja i pričam bojom glasa kao on. Tako što postoje uređaje i softveri koji menjaju moju boju glasa. The main voices. This is the young child's voice that will guarantee to annoy all your friends. They may think that you're around age 7 to 10.
Drugim rečima, vaš glas meni može da zvuči identično kao glas osobe koja me je pozvala. Da. I ja zapravo razgovaram sa vama, a ne sa tom osobom. Tako je. I to se primenjuje kada? To se primenjuje u slučajevima terorizma, ne znam ja, postoji milion otmica za ucenu. Jel mi raspolažemo takvim softverom u zemlji? Ne bi smelo da tvrdim. Da li ste vi bili u susretu sa takvim uređajima? Yes. Mislite da bi tako nešto mogli da izvedete? Kao država. Naravno. Ja mislim da da. Imamo dovoljno još pametne glava, nam je ostalo. Gospodine Maksiću, da li to znači da svaki susret u restoranu bez prisustva mobilnih telefona može biti monitorovan? Evo, u Londonu su sve monitorovan. Svaki pedalj Londona je pod 10 kamera. Kod nas imamo jedan, recimo, problemčić. Evo, recimo, u veštačenjima imamo slučajeve da ljudi primenjuju skimere, lažne bankomate, vi uvučete svoju karticu, ubacite, i on, taj skimer kao čita vaše podatke sa magnetne trake i ima malu kamericu i gleda koji vam je PIN i tako dalje. To uopšte nije potrebno. U svakoj samoposluzi, u svakom kiosku, vi imate kameru. Znači, gazda te samoposluge može sa 15, sa koliko ima, 3-4 kamere, može da vidi koji je vaš PIN. Naravno, može i da vam podmetne lažni čitač kartice. I kaže kao nije prošlo. A u stvari vam je očitao i magnetni zapis na kartici, imaju neke tri staze da vas tim ne opterećujem, i sa kamerom snimio vaš PIN. Znači, dovoljno je samo ovako sakriti i da se obezbedite. Drugim rečima, kada se plaća karticom i kad vam donese onaj uređaj gde vi treba da ukucate ovaj, kako se zove, vaš broj, šta treba uraditi? Ako nije prošla transakcija, odmah morate da sumnjate da je nešto u pitanju. Uvek? Ja bih odmah promenio svoj PIN. Ali rekli ste da ste paranoidni. Jesam, zato ga i menjam svaki čas. Jesam paranoičan, jesam. Ali moraš u ovom poslu da budeš paranoičan. Vi ste svašta videli? Svašta. Koja šansa postoji da vam neko sluša telefon? 100%. 101%. Osim Nokia 1210, recimo, to sam radio forenziku, neki Nokia, da li 1210 ili tako nešto, ima kapacitet memorije 128 kilobajta i nisam mogao da izvučem nikakav podatak iz nje. Iz njega. I bukvalno je sad hit, supruga je moja bila u Beču pre nekoliko nedelja. Tamo je hit da se nose oni najobičniji telefoni. Oni stari, ako znate, kojima baterija traje po 2-3 nedelje. Tako da, to je po meni najbezbednije. I mafijaši isto koriste te stare telefone. Drugim rečima, što je elektronika, kako se zove, naprednija, to je lakše za kontrolu. To vi tako tumačite? Ne, to je tako. To je tako. A da li... Ja gledam po forenzičkim alatima. Ja sam bio nedavno u Zagrebu na nekom takmičenju forenzičara i bio sam sa onom njihovom policijom
To sve onako mladi momci i tako dalje. Znate šta smo imali za zadatak? Znači, uzet je forenzički imidž, znate šta je to? To je kao, to je iskopiran cela memorija telefona, iskopirana, i SIM kartice i sve. I bio nam je zadatak da u roku od 5 minuta saznamo ko je vlasnik telefona i ko mu je supruga i ko mu je švalerka. Znači, fenomenalno nešto. I za koliko ste uradili taj test? No, za minut. To se vidi. To je analitički deo forenzike. Znači, vidi se s kim se najviše komunicira, gde su lokacije, gde najviše ide posle posla i za vreme posla. Pošto postoje geostatičke lokacije, gde se nalazi, sve se vidi. Kad se izvadi baterija iz telefona, dobro, to ništa ne znači. Znači. Znači, kad izvadite bateriju iz telefona, onda ne mogu da vas prisluškuju. Pa, svaki telefon ima svoju internu, internu napajanje, kao BIOS u štampanoj ploči od računara. I on može da prisluškuje kad se izvadi baterija. Ali jako kratko vreme. Vi i ja pijemo kafu. Pa nas stiže poruka sa nepoznatog broja. Vi pročitate poruku i samim tim pokrenuli ste jednu malu skriptu. To je neki programski kod za telefon koji uključuje vaš mikrofon na telefonu. I sad ta osoba sluša naš razgovor. I ako ugasite, zatvorite poruku, obrišete, i ako ugasite telefon, i ako ga opet upalite, i dalje vas sluša ta ista osoba koja mi je poslala SMS poruku. Pa dokle me sluša? Non stop. Stalno? Stalno. Da bi sve ljude slušali, to bi trebala bude armija ljudi. Pa slušaju sve ljude. Ne znam o čemu se radi, kako je to pitanje. Naravno da nas sve slušaju. Kako mislite? Pa koje god kupio telefon, on je svoju privatnost predao tome koje je proizveo telefon ili nekoj službi koja poseduje te komunikacije. Ja ne znam zašto to ljudima govoriti, objašnjavati na neki drugi način. Znači, ti kupovinom mobilnog telefona, naročito smartfona, ti si potpisao da se odričeš privatnosti. Da, šta je tu, mislim, ne znam. A ko se bavi tim podacima? Ne znam. Ne znam, neke službe, neko ko ima tehnologiju. Pa vi imate tehnologiju? Pa nemam toliko. Nemam toliko. Znači, neko u svetu? Naravno. Može da se bavi? Ma, sigurno. Znači, kupujući jedan telefon... Da, vi ste potpisali, odričem se privatnosti. Kreiranjem akaunta na Facebooku, na Gmailu, bilo gde, Yahoo, vi ste potpisali, odričem se privatnosti. I oni su zapravo u posedu naših komunikacija. Na Viberu, na... I oni su u posedu naših komunikacija. Jeste, neko jeste, ali ne znam ko. Zaista ne znam ko. Kako onda objašnjavate da se i pored takve kontrole pojavljuju teroristi? Pa ja ne znam, ja ne mogu da shvatim da, recimo, dovoljno je jedna brigada, desetak, 50 ljudi, da kontroliše Srbijicu jednu, 7 miliona stanovnika. Mislim da malo jači broj ljudi može da kontroliše 7 milijardi korisnika. Ali nije korisnik čovjek kao fizičko lice. U ovom slučaju je korisnik
digitalni korisnik. Znači, vi ste korisnik sa svog jednog računara, sa laptopa, sa tableta, sa jednog telefona, sa drugog telefona i vi ste pet korisnika. Koliko se može uopšte kontrolisati internet? To je apsolutno. Što je internet? Internet je najobičnija javna mreža, postoji 13 DNS servera, svaki razrešava ko gde ide. To se kontroliše ovako, ceo internet. Jer mislite da je pod kontrolom? Nego što je. Pa onda kako ima pedofila? Pa i to je pod kontrolom. Kako pod kontrolom da ima pedofila? Da. Oni zavaraju trag, zavaraju, menjaju mjesta, ali ih na kraju uhvate. Znači, nema bega od zakona, samo ako se hoće. Rekli ste samo ako se hoće? Tako je. Koliko ljudi razumeju to što vi radite? Znam da ljudi vole to što ja radim, ali ja imam jedan veliki problem. Što sudstvo ne razume šta ja to radim. Znači, pravosuđe ne razume. One meni daju 15 dana roka da ja uradim forenziku nečega što je obrisano na ovoj lokaciji, na onoj lokaciji, u Novom Sadu, u Kaliforniji, u Njujorku, u Tokiju i tako dalje, neki server, neki mail server. I ja ne uradim to u roku i oni mene kazne sa 100.000 dinara. To nije ne poznaje vaš posao, zna? Znači, to su dve moje plate, ovo redovno. A kažite, je li uopšte sudstvo prepoznaje to što vi radite? Ne, ne. Sve češće ste veštak i vi treba nešto da dokažete na sudu. Tako je. Da li sudija ima znanja da prepozna ono što vi dokazujete? Da li ima znanja da prepozna vaš posao? Da li ima edukaciju da može da razume? Ne, on ima dovoljno znanja da prepozna da je potrebno angažovati jednog veštaka za izvođenje nekih dokaza, određene struke, ali on ne može da proceni da li ni izvodljivost veštačenja, ni prosto vreme veštačenja. Znači, ja treba da se to dobrano pomučim, da vidim da li je to uopšte izvodljivo. Pomenuo sam Scotland Yard. Znači, taj drugi iz Scotland Yarda je rekao da neke slučajeve digitalne forenzike ne primaju ako prođe 6 sati vremena. To je zanimljivo. A oni kod nas, meni daju da veštačim nešto što se desilo pre 10 godina. I ja se opet snalazim s tim. Ja bih voleo da nemam nikakve uređaje. To je moj konačan odgovor. Zašto? Voleo bih da nemamo ništa. Nego da imamo ljude u zemlji koji će svako da radi svoj posao, svako da ima svoje zaduženje, da imamo one elementarne komunikacije uređaje koje su na neki naš način napravljene, da imamo ljude koji to znaju da naprave i koji znaju da koriste i koji žele da koriste i koje vole svoju državu i zemlju. Znači, čim ti uzmeš iPhone iz kojeg ne možeš da izvadiš ni memoriju, ni bateriju, ni ništa, ti si potpisao sebi, ono, ne znam, doviđenja. Pustio si špijuna, stavio si špijuna u džep. I to ko zna koliko špijuna. To odgovorno tvrdim. Odgovorno. Sad, ako me neko demantuje, ja bih voleo da znam ko je ta osoba. A šta naši imaju, ja mislim da imaju dovoljno. Mislite, kako naši? To su uređaji sa kojima vi radite. Ne, dobro. Ti uređaji sa kojima ja radim jako su skupi.
i plaćaju se na godišnjem nivou i opet nisu naše proizvodnje. Znači, opet moram da sumnjam i u njih, ali su akreditovani, sertifikovani, međunarodno. Sud mora da im veruje. Kada ja nađem nalaze na vašem telefonu, ja kažem koristio sam taj i taj, tu i tu aplikaciju, taj i taj alat od tog i tog proizvođača i on akreditovan od do i kraj priče. U nekoliko navrata kada bi ulazila na neke razgovore, razumete, obično su ljudi tražili da se ostave mobilni telefoni napolje i tašna i tako dalje. Koliko to onda uopšte ima smisla, jer kad vi ovo kažete da je sve ozvučeno? To je apsolutna glupost. Dakle, ukoliko neko hoće da sluša taj sastanak, razgovor ili bilo šta, on će to da uradi na ovaj ili onaj način, ali to je izvodljivo. Dakle, to je, kako kaže ovo naša omladina, to je varka, pozerska neka stvar. Znači, da se zamagle oči kao da je to sve obezbeđeno, da je sve pod kontrolom i tako dalje. To su takve gluposti da ja vama to ne mogu da opišem. Znači, bezbednost i zaštita ne postoji. Postoji Shannonov princip zaštite, to je u švajcarskoj banci, jedan da vam ne objašnjavam koji je, to je apsolutna zaštita. Ovo ostalo, znači, nismo bezbedni nigde. Sad u sefu banke da nas stave, nismo bezbedni. Nismo. A da li postoji još uvek neki... Ukoliko neko hoće da vas prati, da vas sluša, nema bega, nema zaštite, ne postoji. Mi smo pravili u laboratoriji kad sam radio, to se zovu, mi smo ih zvali puške. Znači, jako osjetljiv mikrofon dinamički i usmeren. Vi kamermani znate, to je... Kondenzatorski. Da, kondenzatorski, izvinjavam se. Da, i ovaj... Danas može da se kupi za jedne jako male novce, par desetina evra, koji može da vas sluša sa udaljenosti od 500 do 1500 metara. Znači, nema teoretske šanse da se zaštitite protiv prisluškivanja. Postoje sateliti koji kruže na nekim nižim visinama. Sve živo, ultrazvučni senzori prate šta pričate na njivi. A da li postoje još bubice? Kažu, bili su i stavili su bubice koje se nalaze u zidu. Je li to sve starinsko? Jeste. To se koristi i dan danas. I koristit će se vjerovatno već. Je to jeftinije ili šta? To je procedura takva, propisana i to tako mora da se radi. Znači, to ne može tek tako da se izbjegne. Ne možete tek tako da kažete, više ne postoje vozače autobusa, nego sad će autobusi da idu automatski. Sami. Znači, to je pitanje modernizacije. Modernizacije. Gde smo mi u tom? Mi smo... Od 1 do 10. Od 1 do 10, ja mislim da smo mi najbolji u svemu. Zaista. Mi ga baš toliko ne komplikujemo te stvari. U Americi, pouzdano znam, postoji armija ljudi. Znači, armija kao naših 20 armija, koji samo rade nadzor elektronske komunikacije. Celog sveta. A ne samo tamo, nego postoji i u drugim velikim silama. A koliko nas ima koji to rade? Ali ja verujem da će jednog dana biti dovoljno samo stotinak ljudi da prati sve stanovništvo ovog sveta. Pošto se vi bavite kada veštačite, da li vi uopšte ulazite u ličnost osobe čije podatke skupljate i analizirate? Da. Ulazite? Da. Jer, na primjer, na osnovu tih podataka vi dolazite do ličnosti određene, jel? Da, svakako. Jer vam to pomaže? To mi jako pomaže. To mi jako pomaže da,
da vidim njegove navike, da mogu da predvidim otprilike kada je bio na godišnjem odmoru, kada s kim se druži najčešće i tako dalje, ko je, šta je, da li neko njega poznaje. Ja čak i to radim. Tako brže završim slučaj. A sudije to baš nešto ne cene kod mene. Oni kao, što ti tražiš kao neke pare za to veštačenje. Oni nemaju pojma čega se ja sve nagledam. I šta ja sve zaboravim što sam video. Da li je najveći kapital predvideti nečije reagovanje? Jeste. Znači, predikcija je glavno oružje u današnjem svetu. I veoma je lako predvideti po vašim navikama i šta ćete da uradite za godinu dana. Ja bih tako voljela da znam šta ću da uradim za godinu dana, jer ja sebe ne mogu da predvidim. Znači. Ja sebe ne vidim sljedeće godine uopšte nakon ove emisije, neko će me ubiti. A da li možete sebe da predvidite? Moja jedina želja je da upišem sina u školu, da mi ćerka lepo nastavi u vrtiću, da me žena malo bolje razume, supruga moja, i da nađem stan, pošto sam 21 godinu podstanar. I da svaki dan nešto naučim. Volim da prenosim znanje. Bio sam i asistent na fakultetima i tako dalje. Volim ljude koji žele deo mog znanja ili cijelo moje znanje. I ja besebično, ali ne mogu da ih nađem. Besebično im dajem. Ne mogu da ih nađem. Znači, ne možeš da nađeš čoveka koji hoće da radi. Koji hoće da uči. Jako teško. Bar u mom okruženju. Zato mislim da je rešenje. Kao što u Izraelu imaju inkubatore za nadarenu decu. Tako i mi trebamo da imamo neki institut za informacijonu bezbednost, zaštitu kibernetičkog prostora, primjenjenu digitalnom forenziku, da može nešto i da se zaradi od toga. Da sudovi mogu da se obrate direktno tom institutu koji ima opremu, milijonsku opremu. To treba da se uloži. Da ima profesore koji će da edukuju decu. Da se prosto napravi neka bezbednostna kultura u društvu koje mi nemamo. Mi nemamo bezbednostnu kulturu. Gospodine Maksiću, da zapravo uopšte ne postoje više tajne. Da se zapravo sve zna. Ja mislim ne da ne postoje tajne, nego da se sve zna unapred. Ja čak mislim da je toliko lako predvideti koji će zakon se doneti, šta će da se desi, koliko će saobraćenih nesreća da se desi, ko će biti kidnapom, ko će biti ubijen. To je danas tako lako predvideti, samo kad bi čovjek radio na tome. Pa možda je vama lako, zato što imate uvid u sve moguće komunikacije. Vi ste znači osoba... Nemam ja uvid. Ja ne želim da imam uvid. Državne institucije, državne službe su daleko iznad mene. Ja uskačem tu kao neki naučnik koji će da kaže ovaj dokaz je validan pred sudom, prihvatljiv na sudu. I sudija kaže, Časlav je rekao, prihvatljiv, kraj priče. Zato što ja znam naučno kako taj dokaz, da ga nije neko podmetnuo u vaš telefon ili vaš kompjuter, ja znam tačno da ste ga vi generisali. Jel vi vidite osobu čiji ste slučaj radili naučno? Jel je vidite? Jel je nekad sretnete na sudu? Vidim čak i u nekim mnogo vulgarnim pozama. Znači, ne možete da verujete šta ljudi snimaju kamerama, mobilnim telefonima i tako dalje. Ali pošto to, recimo taj vulgarni deo, nije deo
nije predmet mog zadatka od strane suda koji mi je uputio. To zaboravim. Ali svega i svačega se nagleda. Vi to sve vidite? Sve. Sve. On je to obrisao, ja sam to vratio. Kao da nije obrisao. I da li znači... onda imate tu osobu ispred sebe na sudu? Jel je vidite? Da, da. Vidim je. I ta osoba mene ne voli. Rekao sam vam prošli put da sam dobio ozbiljne pretnje da će da mi dignu auto u vazduh, ali kad mi deca budu u kolima. Znači, vi to ne možete da verujete šta se to događa. A ja sam samo uradio naučni deo posla koji me država zamolila da uradim. Šta ja treba da simuliram? Kao ne, nisi ti. Kad imam dokaze da jesi. Možda nisi ti, ali jeste tvoj uređaj, jeste tvoj telefon, jeste tvoj laptop, jeste... Da vas pitam, da li vaše kolege koje rade taj posao u svetu imaju određenu vrstu zaštite? Imaju. Imaju. To sam saznao. Naravno da imaju kako se to kod nas kaže, status službenog lica ili tako nešto. Znači, napad na mene bi trebalo biti kao napad na službeno lice, što je malo veća robija, malo veća kazna. Ali vi niste službeno lice? Ne. Ja sam državni službenik. Ali niste službeno lice? Ne. Pa ste stručnjak? Ali sam naučen, stručnjak.